Iako koronavirus nikada nije nestajao, mnogi su se opustili i počeli da se ponašaju kao da ga više nema. Ne čudi podatak da se povećava broj novozaraženih, a vakcina nam preostaje kao jedino dostupno oružje protiv ove bolesti. Prvi su koji su se vakcinisali bili su stari ljudi. Da. I oni dolaze. Oni se plaše na stanu, znaju šta ih čeka ako zaraz bolje od COVID-a. Oni dolaze čak i bez poziva da prime treću dozu. Da. Mi nikoga ne vraćamo, mada bi svako od nas trebao da se čeka SMS poruku. Sve je više mlađih osoba koji obolevaju. U COVID ambulantu najčešće se javljaju ljudi između 20 i 40 godina, dok su starije osobe opreznije i slušaju savete lekara. Svi oni koji su preležali koronavirus ili su se kompletno vakcinisali mogu da provere svoj titar antitela. To je besplatno, se radi od bolničkoj laboratoriji, dobijate uput od svog doktora i ponesete onu potvrdu da ste preležali COVID ili da ste isprimali dve doze vakcine. Jer ne vredi da idete ako niste ni jedno ni drugo radili. Nema šta da proveravate. Ako ste preležali COVID i vakcinista niste, ponesete potvrde, dobijate od svog doktora uput za bolničku laboratoriju i uradit ćete titar antitela. Otprilike da znate bar koliko vam je obrambena moć. Mada, rekla sam da nekada i antitela ne znače baš tako puno, mnogo. Bitno je da je kod vakcine da su pobuđene naše memorijske ćelije. To je taj imunitet koji postoji u nama i koji će početi da radi onog trenutka kad ja dođem u kontakt sa virusima. U COVID ambulanti ATD tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 57 pregleda, od čega 46 prvih. U COVID bolnici Zdravstvenog centra Vranje hospitalizovano je 25 pacijenata pozitivnih na koronavirus sa upalom pluća, 14 je na kiseoniku. Na bolničko lečenje primljena su 4 pacijenta, a otpusta nije bilo. Sutra nas očekuje i nova sednica kriznog štaba.